Dobro došli. Hvala. Hvala. Hvala na pozivu. Rado je imati ovakav bend na Bini i imati priliku da razgovaramo sa ovakvim sagovornicima. Ha. Kakvim? U najmanju ruku interesantnim. Zapravo ste drugi sastav koji je instrumentalnog tipa, a gostuje kod nas. I kako i sami navodite, u 21. veku bend je gotovo nemoguće svrstati u jedan koš, a fuzijom žanrova to i dokazujete. Šta je ono što vas vuče da eksperimentišete i mešate žanrove i stilove? Pa to je zapravo naš normalan život. Takvi smo kao ljudi i različitu vrstu muzike slušamo i sve nas inspiriše i nekako ako muzikom želimo da ispričamo neku priču, obzirom da nemamo vokale, trudimo se da tonovima i tim bojama opišemo nešto o čemu razmišljamo, šta želimo da kažemo, onda jednostavno ne možemo kažemo, to može da bude jazz, to može da bude klasična muzika, world music, tradicionalna. Uzimamo od svega pomalo i to je naše svojstvo. Pa, samo da se nadovežem, ne tera nas ništa, nego samo od sebe izlazi. Znači, mi kad krenemo da pravimo, da li je od bas linije, od neke melodije, od ritma, nekako samo krene da se slaže i uopšte ne pričamo, aj sad ćemo to u ovom žanru, sad ćemo to ovako ili onako, nekako. Znači, svi smo odrasli na različitoj muzici, ali opet na vrlo bliskoj. Znači, i klasika je bliska i džezu i naš etno, džez je blizak funku, samo su različite podele, mislim, sve je izmišljeno, tako da 21. vek je vek no borders, no limits, tako da vek laži. A i vek laži, da, ali opet, s druge strane, mi se držimo naše priče i naše istine, da. U vašoj muzici primetno je da je uporište tradicija. I koliko po vašem mišljenju za čoveka važno da zna svoje, ali poreklo i korene drugih kultura? Dobro pitanje. Pa važno je. Mislim da je jako važno. Koliko god mi poricali, znaš, da smo odavde i da smo svi rockeri, da smo heavy metal, da smo drum and bass, da smo DJ-vi i ne znam šta, mi ne možemo da pobegnemo od nas samih, jer smo ovde rođeni, na ovom ludom Balkanu. Da, to je sreća u našem slučaju. Da. Isto tako i ljudi, muzičari iz Južne Amerike, oni ne beže od svoje tradicije, oni je čak kao veličaju, znači, tako da, ali kod nas je problem što je se to podelilo na trash music, na turcizme, ali u potpuno pogrešnom kontekstu, odnosno sa naše strane pogrešno, sa komercijalne strane to vjerojatno prolazi po diskotekama, ne znam šta. Ali definitivno mi ne možemo da pomognemo nas samih. Ovdje smo rođeni i ovi uticaji ovog ludog Balkana. Što smo stari, ja bih rekao, se sve više i više izlaze iz nas i pokazuju pravo lice. Imamo sreću što smo rođeni ovdje, jer Balkan je podneblje koje ima toliko inspirativnu tradicionalnu muziku i uopšte tradiciju dugo vekovima i mi to koristimo kao neiscrpni bunar inspiracije i to nam koristi da se tako izražavamo, da taj jezik koristimo i to je egzotično ljudima sa strane. Na primjer, u Nemačkoj smo svirali neki bend koji pokušava da svira balkansku muziku i dolazi saksofonista kao, jao, blago vama, plače čovjek, on ne može da uhvati 7/8 ritam ili šta već, što je nama prirodno. Nekako to tako osjećamo. Isto primjer, kad se već spomenu Nemačku, išli smo na turneje u Čile, Južnu Ameriku i svirali smo jedan zanimljiv festival. Manje više, super je bila svirka, ali kad smo sišli, dole nas je čekala gomila, 30-40-50 ljudi, muzičara, i onda smo saznali da tamo postoji 20-25-30 bendova koji sviraju balkansku muziku, a niko nije sa Balkana, recimo. Ali oni imaju duboko poreklo, njihove pradede i dede su bile iz nekog ovog podneblja, često naletiš na Milan, na Ivana, tako neka čudna imena, a Čilanci su rođeni tamo. I pod uticajem Balkana oni sviraju, oni imaju bendove, 25-30 bendova koji uopšte nikad nisu bili na Balkanu, ali imaju takav uticaj i sviraju i super su im svirki, sve prolazi dobro, ali su došli da čuju original, da tako kažem, i odlepili su, stvarno je bilo jako dobro. Super je pričati s takvim ljudima i otkrivati takve neke istine koje nemaš pojma dok ne odeš tamo. A i drugi deo tvog pitanja, mislim da je to do čoveka i njegove želje
o opštoj informisanosti drugih kultura. Mislim, ako upoznaješ drugog čoveka, ti si bolji čovek, tako da mislim da to ide jedno uz drugo. Ispomenuli ste turneje, gotovo da ste na turnejama obišli čitav svet. Koliko je teško organizovati takvo jedno putovanje? Nije teško uopšte. Mislim, teško je da dođeš do ponude, ali da se organizuje nije teško, mislim, super je. Da, to je zadovoljstvo. Mi se ložimo, da tako kažem, na to i to nam je inspiracija da povezujemo neke tačke na, ne znam, Južnoj Koreji, gde jednostavno ne znaš gde ideš i to je uvek puno neizvesnosti, ali to je super pozitivna trema, kao kako ćeš da prođeš ono 10 dana na putu tamo na drugom delu planete. Ili 2 nedelje, ili 3 nedelje, zavisi. Bili smo raznim opcijama, ali je mnogo dobro, super je. Mislim, treba se izboriti za svoje ime, jer je ako shvatiš tržište kao ceo svet, odnosno ceo svet kao svoje tržište, onda je utoliko i teže da tvoje ime, odnosno ime benda ili kako god da nazovemo to, dođe na neku tačku i gde će ljudi da te zovu i primećuju, pogotovo bukiri i menadžeri, to je jedan drugi nivo, nije kao ovde, znaš, gde je onako svako prepušten samo sebi, uglavnom, i ne postoje ozbiljne profesionalne booking agencije, osim organizatora festivala i producenta, tako kažem. Ali kad se izboriš za svoje mesto, onda nekako stvari skreću da se otvaraju lepo i fino i nažalost ovih zadnjih godina dana je onako sve to nama zaustavilo i to mi je bio onako harakiri u stomak, pošto smo stali, imali smo ozbiljne planove, 30 festivala, svašta nešto dogovoreno, ali šta je tu, nema veze, idemo dalje. Zato smo sad i tu i da promoviš novi album i uglavnom smo svirali pesme s novog albuma i ja sam sad raširio pitanje u svašta, ali otprilike imaš ideju kako funkcioniš. Dakle, odgovor je, nije nam teško, uživam u putovanjima, u organizaciji, u logistici. I to volimo svim srcem i svom dušom. Eto. Samo je stvar u pripremi, 3, 4, 5, 6 meseci unapred, ili čak godinu dana. Mi uglavnom smo znali godinu dana unapred šta nam se dešava. Moglo bi se reći da ste popularni i prihvaćeni u Evropi i svetu nego na Balkanu. Koliko ima razumevanja na ovim prostorima za muziku koju stvarate? Ne na Balkanu, u Srbiji možda. Super prolazimo na nekim drugim. Pa, ima razumevanja, otko znam, ima razumevanja. Ima razumevanja samo što takozvani urbani, slušalci su fazon, to je mnogo etno, to je ne znam šta. Pa dobro, nije, ljudi vole to što kažeš, koš ili fioku, kao, ovo je rock'n'roll, idem, ja sam punkir, i mi smo punkiri, i mi smo, i sve smo. Da. I u suštini mi super prolazimo i kod naše publike, nije to sad kao ni 100 stadioni, ni 100 velike dvorane, ali ljudi koji dođu na naše koncerte se super provedu, tako da to je najbitnije. Naša poruka je da jednostavno, šta se to kaže, nemam pojma. Da se ljudi zabave. Da se zabave, da dođu, da uživaju i da im prepustimo u stvari da oni zamišlju tekstove u našoj muzici. Naš. To je ono što je, mi im ponudimo i ritam i harmonije i melodije i svašta, a mozak sam po sebi pravi viđenje čega god je naša pesma htjela da kaže i to je onako dosta zanimljivo. Da, uhvatila sam sebe u toku svirke kao, je li neko peva u stvari? Onda gledam sve vas na bini i hvatam sebe kako se stvara neki tekst, bravo. Nešto što bi moglo da bude tu, bravo. Da se uklopi, tako da. Često ljudi čuju i pevanje kad se spoje, znaš, 3 instrumenta, čuje se neko pevanje, kao šta je ovo, ko je to pevao, ali to su duhovi u našoj muzici. Pa većina pesama u suštini i nastaju kao takve neke melodije za pevanje, pa se onda širi dalje. A zbog čega nema vokala? Pa nema u stalnoj postavi, a mi imamo neke goste, na nekim festivalima nastupamo sa drugarima i igrom slučaja se nađemo na istom festivalu. I na prošlom albumu Yes, koji je izašao 2018. smo uradili 2 pesme sa našom super prijateljicom iz Izraela, Tulom. Tako da biće sigurno i u budućnosti. Imamo sad u planu da uradimo i sa Monikom Lakatuš, pevačicom iz Budimpešte, neku saradnju, tako da biće.
puštamo da se stvari, znaš, sami otvaraju i da u suštini svaka naša saradnja je kad nam ljudi priđu i kažu ljudi, vi ste nenormalan band, mi hoćemo da sarađujemo s vama, hoću da pevam ili što god, tako da... E, ne može. Da. Tako da to je, ali ne bežimo, nije, čak naprotiv, volimo saradnje, volimo da uključimo uvek neke dodatne, ono, volimo da smo slobodni na bini, da naše pesme okrenemo, izokrenemo, kogod da dođe tu, mi ono, onda potpuno izmešamo sve i ne držimo se aranžmana, nego prosto puštamo improvizaciji, slobodi i trenutku da nas povede i povuče. To je najbolje od svega. Zato smo i Naked, to je to. Singlom Stan Ljubav najavili ste peti album Srećna tuga. Šta zapravo znači oksimoron Srećna tuga? Kako je to osjećanje? Pa to je negde u suštini pre jedno godine, možda godine i po dve, kad su nas pitali za našu muziku da opišemo šta je to u stvari i koje su to emocije. Imamo sve vreme zapeto i opušteno. Release, tenzija i opuštanje, sreća i tuga. Znaš, sve vreme su nam taki neki kontrasti i negde je vrlo se lepo uklopilo u ideju novog albuma i kako bi opisao našu muziku kao Srećan tuga. Ne, ni dalje, ni bliže od toga. Mislim, svi smo sreći u nekom trenutku, ali onda u sledećem trenutku si jako tužan. Isto se tako desi da si jako tužan, ali od nekog informacije ili od nekog zvuka ili od nečega postaneš srećan, osjetiš naboj sreći, kreću ono, suze, radosnice da plaču, jako si, da teku, jako si tužan. Mislim, sve to u nama i te emocije su jako teško objasniti, ali kroz muziku ja mislim da smo uspeli kao ekspresiju u stvari, ne kao sad direktno asocijacija na sreću i na tugu, nego više na osjećaj i emociju. A to je najteže objasniti, mislim, to je najbolje da ljudi čuju, pa da nam pišu komentare da li smo pogodili, da li to tako. I šta nas očekuje na novom albumu? 12 novih pesama. mi smo snimili taj album krajem 2019. godine i imali smo gosta Petra Hristova na saksofonu, na alt saksofonu, na sopran saksofonu i na klarinetu. I nekako smo uspeli da snimimo jednu zrelu ploču. Peta, što je i logično za ovih 10-15 godina postojanja. Tako da nekako ono što smo Goks i ja pomerili je da smo mi isto učestvovali u radu na produkciji tog albuma i da je zvučno najbliže onom što smo hteli da postignemo sad, ne samo idejno nekako je najprostiji do sada, ali je zbog toga i najsloženiji. Najsloženiji, da. Kao najsrećniji, najtužniji. Pa raznovrsno svakako, ono, nekako nama te pesme izlaze i stvaraju i nastaju na putovanjima u raznim čudnim trenucima i ja se stvarno nadam da će ljudi da osete ta daleka putovanja i te tamne nakazne gore u 5 ujutru kad se probudimo negde pa pogledamo. A ono prelepo je, a u stvari u isto vreme i malo scary. I sve to nekako, i naše druženje, zajedništvo i putovanje, i sve to izlazi kroz našu muziku. Nekako, da, i upoznavanje drugih ljudi, drugih predela, drugih vrhova, svega. Vrlo smo vezani za prirodu, pretečno, za ljude, da, za emocije, za ljubav. Tako da sve to u stvari je sublimacija ljubavi, da tako kažem, naša muzika. Ono, koliko god da mi pokušavamo da malo možda izmislimo, ali u suštini je suštinski ljubav. Naked znači biti u potpunosti ogoljen iznutra, bez stida, bez stega, bez uzdržavanja. Ko je vaš savjet za druge ljude? Kako da se oslobode okova i žive potpuno slobodno? Da li mi možemo savjetovati ikoga? Pa, pa eto, baš nema to savjeta. Pustite se i uživajte u životu. Jako brzo prođe sve. Jako brzo dođu godine. Jako brzo se telo promeni. Jako brzo postanemo džangrizavi kao matorci. Znaš, sve to treba imati u vidu i opustiti se i uživati u momentu, u trenutku,
u ogoljenosti situacije, muzike, svega. Znaš, biti go ne znači da budeš ono, telom go, ali opet zašto ne i to? Jer ako se osjećaš slobodno i da budeš potpuno go, budi slobodan. Jer ono, za čas se promene stvari, kao što vidimo zadnjih godinu dana. Znaš, ono, manje druženja, manje ovoga, manje onoga, ne znam šta će doći uskoro. Tako da, to su jedini savjeti. Živite život punim plućima i budite goli što više. Metaforički da, budite iskreni i prema sebi, ono, znaš, mislim da je to ključ. Da. Ne vredi zavaravanje ili nešto da ti lažiš samog sebe, to je najgore. Tako da, ono, to, iskrenost, najveća vrlina. A istina će izaći na videlo. Uvek pravda je dostižna, ali spora. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Bilo je zadovoljstvo ugostiti vas. Hvala vama na pozivu. Hvala vam.